Da vidimo gdje je naša koleginica Danijela. Dobro jutro. I dalje sam u Beogradu. Beograd je grad koji ima jako bogatu istoriju i grad koji, zna se, ima mnogo tajne koje čekaju da se otkriju. Pred ovaj vikend, verovatno Beograđani, a i turisti se pitaju šta bi to mogli da rade. Ovde smo da kažemo šta bi mogli da posete i koje to tajne Beograda mogu da otkriju. Isto tako približava se i vreme praznika, a u svima nama treba da se probudi ono da učinimo neko dobro delo. Sa mnom je Željko Petrović, jedan od najpoznatijih beogradskih vodiča, koji će reći zašto je ovde sa mnom i šta to za vikend turisti, a i Beograđani mogu da vide i kuda možeš da ih provedaš, Željko. Dobro jutro svima. Ja vas pozdravljam u ime Turističke organizacije Beograda, u svoje ime i u ime mojih kolega i naravno u svih onih koji su pomogli u organizaciji. Pa ništa, ovog vikenda u subotu i u nedelju u 12 sati, znači tačno u podne, oba dana, organizovat ćemo humanitarnu turu koja će trajati oko sat vremena ovde po Kosačićevom vencu. Upravo zato smo i ovde i naravno svi oni koji razumeju srpski jezik iz naše zemlje, iz regiona su naravno pozvani i tura će kretati na uglu Kralja Petra i Knez Mihajlove i lagano ćemo se posvećati istorije i značaja ovog dela grada kao i svih istorijskih ličnosti koji su imali veze naravno sa ovim delom i jednostavno želimo da uradimo nešto lepo upravo ovako u ovim decembarskim, januarskim danima kada treba sigurno da se setimo ljudi kojima to treba da se da i priušti. Jeste, ne postoji cena karte ili cena za vođenje, odnosno učestvovanje u ovoj turi, nego će biti dobrotvorni prilog, odnosno ljudi će koliko mogu da daju, ali gde će i kome će taj novac biti namenjen? Pa tako je, znači nakon ture svako ko može da odvoji bilo kakvog novca bit će naravno dobrodošao i taj novac će se utrošiti za kupovinu paketića, a za decu iz Svratišta i za decu sa onkologije i radiologije Kliničkog centra Srbije i naravno nadamo se da ćemo njih tako i usrećiti. Svi mi kao vodiči koji ćemo to odraditi i za njih, a naravno i naši sugrađani i gosti koji će nešto iz svog džepa odvojiti za neke koje sigurno nemaju. Hvala te, Željko, puno. Jeste hladno, ali verujte mi, izdržat ćemo tu hladnoću jer ćemo time ugrejati nečija srca kada dobiju te paketiće i to su zaista paketići koji će otići u prave ruke jer su to deca kojima je stvarno takvo iznenađenje potrebno. Studio. Hvala puno, lepe vesti, divne vesti.